70-ih godina. U to vreme jedan od najuspešnijih naših boksera bio je Ljubinko Veselinović. 6 puta prvak Jugoslavije, prvak Balkana, prvak Mediterana. Gospodine Veselinoviću, evo da najprije da se osvrnemo na sam početak vaše karijere. Kada ste počeli da se bavite boksom i zašto baš boks? Pa to je slučajnost bilo. Ja sam kao dete maštao da postanem fudbaler. Međutim, na jednom malom poljančetu gde smo se klinci potukli, ja sam izvukao deblji kraj, pa sam otišao slučajno malo da naučim da se odbrani. Međutim, kad sam ušao u radnički beogradski, ja sam osetio znoj salu gde me je privuklo i nisam mogao da se odvojim do kraja karijere. Tako da sam slučajno počeo da boksam, a kasnije nastala i postao sam, eto kao što znate, jedan od reprezentativaca, što svakom san da bude u reprezentaciji. Stari ljubitelji boksa znali su uvek da kažu ono što su Dragan Džajić i Dragoslav Šekularac za futbal, to je bio Ljubinko Veselinović za boks. Šta to znači? Pre znate šta, ja kad sam počeo kao dete, ja sam možda slabašan dečkić bio, međutim, kasnije kako sam se razvio, ja sam išao isključivo na tehniku. Moji prvi učitelji kao Duško Bogdanović, Dragan Krstić, Branko Davinić i svi ostali treneri, ne bi mnogo pominjao da ne bi nekog izostao, svi su me učili nekim svojim stilom, međutim ja sam isključivo išao na tehniku, tako sam tukao protivnike i izlazio sam na kraj vrlo lako sa majsterima i fajterima kao što su bili Đakula, Vujin, Beneš i tako dalje. Iako sam od Beneša gubio, ali sticam okolnosti, rezultat je 3-1 za njega, a trebao je 3-1 za mene da bude. Ja sam na početku rekao koji su vaši najvažniji uspesi. Možda vi možete detaljnije o tome da kažete nešto. Pa uspesi 6 puta prvak Jugoslavije, kao što ste rekli, prvog Balkana, Mediterana, prvog sveta, drugi na prvenstvu Evrope mladih i osvajač mnogih trofeja međunarodnih, domaćih i stranih. Eto, 387 borbi sam imao, od toga 26 poraza, 6 nerešeno, ono resto moju korist sam rešio. Mislim da je to jedan ovako rezultat koji može da se podivi svaki sportista. Boks ste napustili u 26. godini. Zašto tako rano? Pa ja sam posle studija rešio da ostavim. Dobio sam zvanje inženjera organizacije rada. Dobio sam radno mesto u Dunavu osiguranju i smatrao sam da je vreme da se prekine, jer nije mogao i posao i boks, odnosno sport, nije moglo da se uskladi. Smatram da je bolje što je ranije, jer mislim da je vreme u boksu ranije prekinuti. Ljubinko Veselinović danas, gde je i šta radi? Pa ja sam sad trenutno privatno preduzeće. Imam i imam par zaposlenih radnika, vodim uvoz, spoljnu i unutrašnju trgovinu. Bavim se tom unutrašnju trgovinu više nego uvoz. I eto, radim, firma mi je Todex Commerce. Kažem, radim više autodelovima, najviše to radim, i građevinski materijal radim.